veseli, lepi i srećni. Prva generacija učenika ITHS-a proslavila je svoje matursko veče. Dan koji će pamtiti ceo život. Svi su se sredili, euforija, ja sam se tresao dok sam dolazio. Jedva sam čekao da dođem da vidim kako su svi sređeni i da vidim kako će uopšte biti ovdje. Čekamo da se noć onako malo zakukta i da svi krenemo da igramo i da proslavimo ovu noć onako baš kako dolikuje jednoj ovakvoj školi. Prvo što ću pamtiti to je drugarstvo sa svima njima, jer smo zaista postali nerazdvojni i predivne profesore i škole, mnogo uspomena ostalo od prve do četvrte godine, mnogo toga zaista. Večeras svi mi zajedno ispraćamo jednu generaciju koja će u narednih 50 godina da pokazuje sve ono i da prti put nekim novim generacijama u ovoj našoj zemlji Srbiji, a verovatno i po svijetu. Za 4 godine oni su mnogo naučili, stekli mnogo prijatelja, odrasli su i postali ljudi. Profesori su ponosni na svoje učenike, njihove uspehe, znanje. Ponosni su na sve što su do sada postigli. Ovo je naša prva generacija maturanata, što daje posebnu notu i čar svemu. Ovo je jedna izuzetna generacija, dece koja su svestrana, koja su sada jedni veliki, odgovorni ljudi, zreli. Izuzetno mi je drago što mogu da kažem da su uspešno završili četvrogodišnje obrazovanje, da su već odlučili o svom daljem školovanju i da nastavljaju ovim putem. Kažu da je ovo veče kada se postaje dama i kavaljer. A ja kažem, ovo je veče kada naši učenici, naša prva generacija učenika ITHS-a postaju ozbiljni, pravi ljudi i postaju ljudi za budućnost. 4 godine jako brzo prođu i mislite da su tako proletele, ali kad vratite film, šta smo sve prošli, gdje smo sve bili, kako smo se i družili i učili, stvarno fenomenalno. Spremni su za nove uspehe, ideje, poduhvate. Tužni su što su završili srednju školu, ali su srećni što su dobro pripremljeni za nove izazove. Njihova IT karijera je uveliko počela.